trasmetto a rete. U pitanju je Zeka Wobler, čisto da se zna. Nemoj da psujer snimam. Izvinjavam se. Prvi put. Oprošten. Vadim soma za toga. Evo gospodinov prvi som. Od sad moram Zekine Woblere da čuvam u sef, zato što će on da mi uzme. Šta reći? Koju poslu kuporati? Poslu? Kome? Uzbilji se. Ovo je ozbiljan ribolov kad se peca na zeku. Da ne pominjem ove druge š klase. Rekao sam da nemoj toliko šta da vidiš. Joj, mehurići, mehurići. Ja ga procenjujem na 6, 7. Boga mi više. Vidimo malo kako izgleda to. Polako. Op, op, op. Mali je neumoran. Nije sportski, ali kuka mora da radi. Lako. Samo dovuče vazduh. Ne gore štap, nego na stranu. Hvala te gospodine. Hvala, hvala. Ček, podignite to malo visoče. Čekajte, snimamo wobler. Zeka normalno. Odjavljujemo se.